vremenom naučimo tačno koliko nam treba da postignemo sve što smo naumili. Zato volim MTS Prepaid. Znam da sam u mreži sa najboljom pokrivenošću u zemlji. Tačno znam koliko dodatnih gigabajta dobijam i da su mi Viber i WhatsApp besplatni. Sve tačno znam. A bonus dobrodošlice? Pa, šta je život bez iznenađenja? Tačno tako. MTS Prepaid za one koji znaju. MTS, tvoj svet.